Vanja, pozdrav tebi, Dežavnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima, ti se već u najavi rekla, to je samo jedna od tema za razgovor sa gradonačelnikom, rekonstrukcija škole Sveti Sava, ali ćemo govoriti i o drugim školama i nekim drugim projektima. Najprije želimo dobro jutro našem gradonačelniku, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Hvala što ste bili gostiteljnog programa, što ste odvojili vreme pre kolegijuma sa direktorom javnih preduzeća da malo govorimo o školstvu. Vi ste prošli put najavili ovu rekonstrukciju škole, raspisana javna nabavka, vrednost je 1,5 milijuna evra, zaista je reč o kapitalnoj investiciji. Da, mi projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju ove škole već duže vreme pripremamo i nismo hteli da govorimo ništa unapred dok ne ispeglamo sve te probleme i ne raspišemo javnu nabavku. Javna nabavka je raspisana, ugovor sa Kancelarijom za javna ulaganja je potpisan i očekujemo da po završetku javne nabavke imamo izvođača, ozbiljnog izvođača koji će raditi na rekonstrukciji ove škole. Kao što ste vi rekli, ovo je zaista kapitalna rekonstrukcija. Mislim da može da se poredi sa gotovo izgradnjom, pošto će biti potpuno sve rekonstruisano. Sama vrednost rekonstrukcije je 180 milijana dinara, ako računamo i PDV, bez PDV je oko 150. Vidjet ćemo koliko će najpovoljniji ponuđač da da, ali to je nekde oko 1,5 milijuna evra. To već govori o vrednosti ove investicije. Da kažemo da je to u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja, da lokalna samouprava Pirota ima lepu saradnju sa ovom kancelarijom. Prošle godine mi smo to mi izveštavali, bila je rekonstrukcija dve pirotske škole, Osim Septembar i Mladost. Vi ste prošle put i to i najavili, nastavak tih radova, pa vas pitam odmah, kakve je saradnja sa kancelarijom? Saradnja sa kancelarijom je odlična i kao što sam već rekao, preko kancelarije će se renovirati ova škola. Vi sećate da smo prošle godine upravo sa predsednikom Aleksandrom Vučićem obišli te dve škole, 8. septembar i školu Mladost, i tada je već dogovoreno da će se tamo nastaviti neki radovi, pošto nije bio ugovoren toalet i deo fasade, to će se uraditi, a u školi Mladost će se dovršiti kompletna rekonstrukcija i izgradnja dvorane za fizkulturu. Dakle, radimo trenutno projektnu dokumentaciju i tamo će to biti dograđeno. Kada to bude završeno, te škole će biti slične vrednosti po ulaganju, odnosno po vrednosti što se tiče rekonstrukcije kao i ova škola. Biće to potpuno dve nove škole, a pored toga očekujemo da se privrši projekat, da se sve procedure koje sa Kancelarijom za javno ulaganje imamo završe pozitivno i da potpišemo sa njim ugovor oko rekonstrukcije gimnazije. Ona će vredeti negde preko 1 milion evra, za sada oko 135 miliona dinara i ja mislim da je to još jedna kapitalna investicija u škole u gradu i to je velika pomoć gradu. To sam upravo htio da vas pitam oko gimnazije, ali samo da kažemo reč dve još od ovoj školi, da je ova zgrada škole stara oko 100 godina i da je bilo nekoliko rekonstrukcija i da će sad biti kompletna, kako mi to obično kažemo novinari, škola će dobiti potpuno novo ruho. A druga značajna investicija je kapitalna također, rekonstrukcija gimnazije, čija zgrada je stara nekde oko 130 godina, zgrada je pod zaštitom države, da najavimo dakle kad počinju na neki način i ti radovi oko priprema za adaptaciju gimnazije. Pa znate kako je sa projektnom dokumentacijom, uvijek ima još nešto malo da se doradi i pošto je projektna dokumentacija zahtevna, radi se i elaborat o energetskoj efikasnosti i treba promeniti unutrašnje instalacije, spoljne instalacije i stolariju i obloge i fasadu i sokolanu, odnosno sportsku salu u gimnaziji. Na sve to treba da dobijete potvrdu kancelarije. Očekujemo jednostavno skoro svakog dana da nam daju potvrdu da je sve završeno, da onda potpišemo ugovor sa kancelarijom i da nam oni daju ovlašćenje za sprovođenje javne nabavke. Mi želimo da uhvatimo ovu građevinsku sezonu što se tiče gimnazije. Da li će to biti ili ne, vidjet ćemo. Ja se nadam da da. To su bile, da kažemo, teme za obrazovanje, imamo još dva pitanja vezane iz oblasti zdravstva. Za nas je jedan put u izjavi za našu televiziju najavili da očekujete novac za rekonstrukciju opšte bolnice Pirot i nešto što je zaista novo, to je i na neki način početak radova na izgradnji zgrade službe hitne pomoći. Pa što se tiče bolnice, najvažnije je da je ona na listi za ulaganje od strane Vlade Srbije i Kancelarije za javno ulaganje. Treba raditi projektnu dokumentaciju. Mi smo izdvojili početnih 5 miliona dinara za projektnu dokumentaciju i raspisali javnu nabavku za izradu projekta. Taj projekat bi trebao da omogući da energetski saniramo objekat bolnice. To znači da se promeni stolarija kompletna, da se sredi krovni pokrivač, da se srede unutrašnje instalacije što se tiče grejanja i da se kotlarnica promeni. A u narednom periodu ja se nadam da već u budžetu za 2019. godinu predvidimo još 10 miliona dinara minimalno koji će biti potrebni da uradimo ostatak projektne dokumentacije. To znači da treba promeniti sve unutrašnje instalacije koje su vrlo zahtevne kada je bolnica u pitanju jer su dosta specifične i treba promeniti sve unutrašnjost cele bolnice, čak i srediti
peti sprat o kome se nadugačko pričalo i čija se upotreba tražila. Tako da je zadatak lokalne samouprave da obezbedi između 15 i 20 miliona dinara za projektnu dokumentaciju, što nije malo, kao što i sami čujete po cifri, ali to će doneti po nekim našim predviđanjima preko 10-12 miliona eura ulaganja u bolnicu. Ili ako ne bude baš toliko, procenjuje se na najmanje milijardu dinara. I to će takođe biti, kao što je i ova škola, potpuno nova bolnica. Sada samo od nas zavisi, ne više od kancelarije, jer ona dobila saglasnost vlade, samo dakle od nas zavisi od bolnice kojim tempom ćemo raditi na projektnoj dokumentaciji i kojim tempom ćemo mi omogućavati da se raspisuju javne nabavke. Što se tiče zgrade hitne pomoći, mi smo, ja mislim, konačno rešili lokaciju. To će biti u ulici Ćirila i Metodije, na početku produžetka te ulice, preko puta starih onih progresovih zgrada. Trenutno se radi preparcelacija zemljišta da se omogući dovoljan prostor za zgradu hitne pomoći, a onda ćemo raditi projektnu dokumentaciju. Ja se nadam da ćemo već sledeće godine biti u prilici da razgovaramo o tome kako, sa kojim parama, koliko to košta da radimo zgradu hitne pomoći. Dakle, za sada smo obezbedili lokaciju, mislim da je lokacija dobra, relativno je blizu i centru grada, imate izlaz preko drugog ringa na svaki, vrlo brzo izlazi pristup svakom delu grada, a od nadležnih službi, dakle Doma zdravlja, prikupljamo podatke šta je potrebno sve da zgrada hitne pomoći ima. I od unutrašnjosti što se tiče prostorija, ali i spolja što se tiče parkinga. Hvala za sve ove informacije vezano za obrazovanje i zdravstvo. Samo još jedno pitanje, u 9 sati je kolegijum vaš sa direktorima javnih preduzeća. Koja će biti tema da otkrijemo za naše gledalce? Pa to je redovan kolegijum. Svakog utorka imamo kolegijum direktora javnih preduzeća, sumiramo prošlu nedelju i pričamo o narednoj, šta se radilo od infrastrukturi, kako ispunjavaju planove i programe, pospešujemo njihovu međusobnu komunikaciju i saradnju, dakle ništa onako značajno što može da se izdvoji, redovne aktivnosti. Hvala što ste bili gosti u njih programa. Hvala vama. Vanja, čuli ste gradonačelnika, zaista je reč o kapitalnim investicijama, evo da ponovimo, dakle, 1,5 miliona evra javna nabavka za rekonstrukciju škole Sveti Sava, 1 milion evra za gimnaziju, nastavak radova u školi Osvi Setembar, u školi Mladost, verovatno i nekim novim školama, nisam stigao da pitam gradonačelnika, doćemo sledeći put, najavljuje se rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet, zaista lepe stvari i samo još podatak koji je vrlo značajan kad govorimo o obrazovanju, da gradska uprava za obrazovanje izdvaja 382 miliona dinara. Eto, Vanja, toliko ovoga jutra iz dvorišta škole Sveti Sava. E, imate pitanje, dobro? Govorili smo dakle o obrazovanju i zdravstvu, ali jedno pitanje iz studija za gradonačelnika, da li pratite mundijal i šta očekujete sutra Srbija-Brazil? Da, apsolutno, ovo je mundijal koji se čeka 4 godine i pratim koliko god mogu skoro sve utakmice. Pa iskren da budem, ja mislim da ne treba da očekujemo da se vadimo protiv Brazila, ali evo, došli smo u tu situaciju. Najbitnije je da naše odigraju što je moguće bolje, a šta će biti, vidjet ćemo. Da. Hvala. Eto, Vanja, čuli smo gradonačelnika, malo na neki način mala prognoza ishoda ove utakmice. Mi ćemo sutra svi pratiti naše Orlove i biti uz njih. Eto, toliko još jedan put iz dvorišta škole Sveti Sava.